vidite, rekao sam da nemate čega da se plašite. Šta je bilo? Lumparna! To je Duhki, zna moje ime! Spasit ću vas, sestre! Ja! Evo ti, zle duše! Smiri se, Lincolne, to nije duh, to je prljavi veš. Lincolne, da li me čuješ? Clyde? Hteo sam da ti se izvinim što nisam bio dobar kadet i da te pitam da li bi tvoja sestra izašla sa mlađim od nje? Nikad u životu. Je li to bila tvoja sestra? Crveni alarm, crveni alarm, preopterećenje, preopterećenje. Ljudi, ja još uvek ništa ne vidim. Otvori oči. To je čudo. Ko prvi stigne do TV, on je glavni. Mislim da mogu da stignem prvi. Ubedljivo najbolja ARG epizoda ikada. Ne bih voleo da sam na vašem mestu ako ste me propustili. Jau! Ne mogu da verujem da sam propustio seriju.